Evo, ljubi vas vaša Nana, danas sam pekla kiflice sa droždinom. A sad ću vam reći šta je droždina. To je od masti kad secuje ono dole. Većinom znate šta je droždina. Evo, vidite kakvi su oni lepi. Mekani. Pokazat će vam Nana. Evo, vidite. Vidite kako je lepo. Mekana. Znači, sada ću vam kazati šta ja radim. Znači, koliko hoćete, ja sam 3 kašike, znači, za jelo droždine, onog otvaraka, onog sitnoga. 2 kašike lana, 2 kašike susama, 1 jaje, mlijeka i malo kvasa. Na jedan kvasac što ima, pa ću vam pokazati. Vidite kako je lijep, zaista su lijepi. Sve se raspada, ja. I to malo ostoji, znači, kad nadođe u kalup, kalup pomažem istom nekim uljem da ne zagorevaju. I evo, večera bit će super. Da li sam vam kazala doba, sad ću vam recept, pokazat ću vam koliko kvasa stavim, ne stavim jako malo, sad ću ja donijeti iz frižidera. Znači, 4 puta ja taj kvasac stavljam. A ovo je droždina koju koristim, eto vidite, ovo je očvaraka, to je. Znači, ja sam stavila tu. A kvasa može, ovaj veliki kvasac, znači možem još 2 puta da pravim. Znači, ne stavljam ceo uopšte, nije potrebno da miriše na kvasac. Znači, malo kvasa, 1 jaje, mlijeka, malo soli, malo šećera, 3 kašike droždine, 2 kašike ovoga laninog semena, kašiku susama, sve to zamesi, malo ostoji i to znači ide u rernu. Vidite kako je lepo, sveže i tako vaša Nana, eto. Hladno je napolju, sijala sam lukac pa sam došla rekla da napravim. I eto, svako bi ga mogao jesti, možete da jedete sa mlijekom, možete ovako, vidite, zaista su lepi. Prijatno, ljubi vas Nana. Sve se puši.